Evo nas ponovo u studiju, dragi gledaoci. Stigli smo do razgovora sa našom današnjom gošćom, gospođa Vera Hrćan-Ostojić, glumica pozorišta mladih već skoro 4 decenije, a mogu da kažem i 4 decenije, bit će za koji mesec sa nama u studiju. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Hvala vama što ste odvojili svoje vreme i došli kod nas da najavimo ovaj lep događaj. U pitanju su zapravo novosadske pozorišne igre, je li tako? Tako je. Pozorište mladih je ove godine drugi put domaćin novosadskim pozorišnim igrama i one će se održati, ali moram da čitam da nešto ne bih pogrešila. Evo samo malo. Oni će se održati od 8. do 12. Samo malo. Kad ste dete iz prošlog veka, pa se ne snalazite s mobilnim telefonima. Samo lagano. Evo mi vidimo ovde i na ekranima raspored. Da. Tako je. Program novosadskih svečanosti, svečano otvaranje je 8. maja. U 19 časova na velikoj sceni otvorit će naša predstava pozorišta mladih Koralina. U programu su mnoga pozorišta iz okruženja, znači festival je internacionalni, biće nam gosti iz Makedonije, biće nam gosti iz Slovenije, iz Celja, biće nam gosti iz Budimpešte, iz Berlina, iz Tel Aviva. Tako. Bravo. Da, imat ćemo dve predstave iz Beograda. Festival je vrlo posvećen, možete se informisati na našem sajtu Pozorišta mladih, čak se mogu ulaznice rezervisati online. Da. Predstava Koralina će otvoriti festival, tako? Tako je, tako je. Predstava Koralina u režiji Jakuba. Samo moment. Maksimova. On je već režirao kod nas vrlo uspešno predstavu Na Vukovom tragu, a sad radi Koralinu i igra gotovo ceo mladi ansambl u njegovoj predstavi i glavnu ulogu igra naša mlada zvezdica pozorišta mladih, Kristina Savkov. Bravo. U pitanju devojčica? Ne, to je naša glumica koja igra u mnogim našim predstavama, igraju u Kosi, igraju u Devojčici sa šibicama. I peva, i igra, i divno izgleda. I može da igra i devojčice i karaktere. I svi obožavate. Tako je, tako je. Divno, divno. Imamo i Devojčicu sa šibicama, predstavu u kojoj smo mnogo govorili, u kojoj se uveliko zna. Pobedu na festivalu u Mladenovcu. Pa nije zgoreg malo se i podsjetiti i te nagrade, a i same predstave. U Mladenovcu se ove godine prvi put održao festival. Zove se Teatar u jednom dejstvu. I ove godine smo vrlo ponosni što je pozorište mladih, naše pozorište, odnelo nagradu za najbolju predstavu sa predstavom Devojčica sa šibicama. Ja igram u toj predstavi, tako da o njoj mogu malo više da vam kažem. Slušat ćemo sa zadovoljstvom. Ta predstava je nastala kao koprodukcija između pozorišta mladih, između ekološkog pozorišta iz Bačke Palanke i između udruženja Sloboda nema cenu. Napravili smo predstavu, mlada dramaturškinja Mina Petrić je vrlo vešto povezala tekst Andersena, koji govorim ja kao baka, i istinite priče današnje dece sa ulice. I dece, tekstova dece iz knjige Pozdravi nekog. Mi smo tu predstavu radili dugo. Naša rediteljka Sonja Petrović iz Bačke Palanke je napravila fantastičnu predstavu. Napravila je od kartonskih kutija. Zamišljeno je tako da deca unose te kutije na kolicima, skupljaju sekundarne sirovine i onda prave svoj grad i prave i prodavnice
i crkvu, i fabrike, i školu, i tržne centre, sva mesta gde bi oni nekada želeli da uđu, ali ih uglavnom tamo ne primaju. Izuzetno je dirljivo, mi smo odlazili u svratište na Novosadsko dok smo radili tu predstavu i sretali se sa tom divnom dečicom koja tamo rade i koja dolaze i sa tim psiholozima koji im pomažu i rade tamo. I bilo nam je jako tužno kad smo saznali da je Novi Sad uvelike grad i da ima samo jedno svratište. Mi imamo dečije selo u Kamenici, ali to je drugo. To su deca koji su roditelji napustili ili tamo odveli jer ne mogu da ih izdržavaju. A ovo su deca koju mi zovemo deca sa šibicama, koja žive i rade na ulici ili ih neko tera da rade na ulici. I mogu da budu u tom svratištu samo do 8 sati uveče. Tako da imamo divne priče sa njima, ali je predstava zamišljena tako da nam publika sedi na sceni i da nakon predstave publika može da nas pita šta god hoće. I onda uglavnom ostanu i imamo najneverovatnije priče. Gledaju nas deca koje uglavnom dođu sa roditeljima, nekada dolaze i organizovano sa svojim učiteljima. I pošto se pominje i vršnjačko nasilje, pominje se empatija, pominje se šta je ljubav, deca nas pitaju najrazličitije priče. Pošto se devojčica smrzla na ulici i bila je Nova godina, jedna devojčica je nakon predstave pitala: mama, je li moguće, zar siromašna deca nemaju praznik? Razumela je da tu decu nema ko da obraduje za praznik. Tako da mi svake godine napravimo akciju i sakupimo stvari koje nam nisu potrebne. Sa dečicom odemo tamo, odnesemo stvari za higijenu, to im je potrebno cele godine. Novosađeni su vrlo dobri, vrlo darežljivi i pomažu jako puno. Ali bismo jako voleli kada bi bilo sluha da se otvori bar još jedno svratište. Verujemo da će to biti u budućnosti, da će biti ljudi koji će upravo imati sluha za to. Sasvim sam sigurna zapravo da nekako to mora da se dogodi. Znam sve o predstavi, božanstvena je i svaka vam čast. Toliko mogu da kažem. Ali Vera, 40 godina, 4 decenije u pozorištu mladih. Jel mogu da vas pitam kakav je osjećaj kada iza sebe imate toliko staža koje je vezano za jednu kuću i to za pozorište? Kako da vam kažem, ja sam presrećna. Presrećna što me zdravlje pratilo i što sam mogla da se bavim ovim poslom koji obožavam. Ja sam od prošle godine, od 1. aprila u penziji, ali igram još u par predstava i uvek sam srećna kad vidim da je taj datum i da ja danas imam predstavu. Tako da, mislim i vi verovatno radite svoj posao zato što ga jako volite. Tako da, to je uvek predstavljalo jednu veliku radost za mene. Samo to istraživanje, dok se predstava postavlja, dok vi nekom udahnete lik, dok mu smislite način kako će hodati, kako će govoriti, kako će se smejati, kako će... Onda dolazite u situaciju, ako igrate negativan lik, da želite da ga branite, da ga opravdate. Da. To su divne iskustva. Jeste, verujem. Kako je počela vaša karijera? Ja sam davno, davno studirala pravni fakultet. Nemam završenu pozorišnu akademiju i ja sam kod pokojnog profesora Lukića u Beogradu, bila sam beogradski student, položila sam završni ispit iz drugu godinu sam završila jer ja sam bila jako dobar učenik u srednjoj školi i kad sam krenula na fakultet ja sam to onako po inerciji, nije moglo se desiti da ja propustim neko predavanje ili ne daj Bože da izađem na ispit pa da nešto ne znam. Ali sam shvatila na drugoj godini prava da mene to uopšte ne zanima.
imam dobre ocene, polažem ispite, ali ne mogu sebe da zamislim da ću ovo raditi ceo život. I kaže meni profesor Lukić, pročitao me je. Kaže, znate, dobili ste ocenu, sve u redu, položili ste, ali da vas ja nešto pitam, vi ste sad, na primjer, sudija, kako vi sudite, po pravu ili po pravdi? Ja kažem, znate, profesore, ja bih to po pravdi. A on kaže, znate šta, nećete se vi leba najesti od prava, idite vi bolje u neke glumce. Tako da me je jako pročitao. Ubrzo je izašao konkurs u Vršačkom pozorištu. Ja sam se spremila za tu audiciju, otišla. Bila sam primljena, bila sam presrećena što sam primljena. I eto tako, ja sam bila prvih godinu dana pripravnik. 3 godine sam provela u Narodnom pozorištu Sterije u Vršcu. Ali sam bila zaljubljena u lutke. Ja sam počela da, odnosno inficirala se pozorištem u amaterskom pozorištu Ateljeu mladih u Pančevu. I stalno sam želela da radim s lutkama. I pokojni Dragan Srećkov, moj Pančevac, on je tada gostovao nešto u Vršcu i sreli smo se i ja kažem, divno mi je u pozorištu, ali tako bih volela da radim ponovo s lutkama. A on kaže, pa možda ćeš imati sreće, mislim da će biti upražnjeno mesto, prati konkurse u pozorištu mladih u Novom Sadu. I zaista, ja sam bila presrećena, bila sam tu na razgovoru, oni su meni dali jednu ulogu, ja sam igrala u predstavi, zvala se predstava Rodu i potomstvu. Jovana Jovanovića Zmaja je bio tekst, pokojni Đorđe Đurđević je režirao. I ja sam imala prvu svoju premijeru, tada negde u maju mesecu, dakle pre 43 godine, ovde u Novom Sadu. I onda su rekli, znate, vi nama odgovarate i mi bismo hteli da vi dođete kod nas u pozorište. Tako da smo napravili sporazumni raskid. I vi ste se preselili iz Pančeva u Novi Sad? Preselila sam se iz Vršca, jer sam u Vršcu živela 3 godine. Došla sam u Novi Sad. Ovde sam upoznala svog supruga. Rodila 2 divna sina i eto, tu sam 40 punih godina, će biti 1. septembra. Svaka čast. Da vas pitam, je li za tih 40 godina ostalo nešto kao neostvarena želja u vezi neke uloge ili slično? Pa znate kako, sve manje su primani glumci, odnosno ljudi koji nemaju završenu pozorišnu akademiju. A ja, pošto nemam završenu pozorišnu akademiju, ja sam imala malo drugačiji put od završenih glumaca, što bi se reklo, školovanih glumaca. I ja sam nekako, kad vam dođe novi reditelj, onda se uglavnom podele uloge ljudima koji imaju akademije, a malo mi koji nemamo akademije smo otprilike čekali svoju priliku. Morali smo uvek malo više da se dokazujemo, ali ja to nikada nisam doživljavala kao svoj hendikep, nego sam doživljavala kao finu provokaciju da više radim i da se više trudim. I ja se i dan danas jako trudim kad dobijem novu ulogu da radim. To je neka navika. Da. I mislim da je to dobro. Jeste, naravno. Ali postoji li najdraža uloga ili su sve jednako drage? Kako da vam kažem? Ne znam. Kao kad bi vas neko pitao da li vam je jedno dete draže od drugog. Ne znam. A može tako da se poredi? Pa da, uloge su neka moja deca. Mi imamo izraz glumci, da se neko, znate, to je neka prva godina kad počnete da radite. Mi koji nemamo akademiju, onda imamo običaj da kažemo moramo da se porodimo na sceni. Znači, da li doživite taj, što mi kažemo u žargonu glumci, kvrc ili ne doživite nikada? I to je mnogo važno. To mi zovemo porođaj na sceni. A svaki put su naravno muke dok se stvara nova uloga, novi lik, nova predstava, timski rad. Znači, treba sve da se uklopi, da sve slušate, a da opet radite svoje i da budete jako dobri.
Naravno. Pa znate što su toliko iskustva, mislim sad uopšte više to da li je postojala akademija ili nije, to potpuno je u senci. I mislim da ste apsolutno posle ovoliko staža i godina kompetentni da date neki lep savjet mladim ljudima koji žele da se bave glumom i da krenu recimo vašim stopama. Pa ako vole jako taj posao i ako ga poštuju pre svega, posao treba poštovati, moraju jako puno da rade na sebi i ništa ne sme da se podrazumeva. Znači, sve mora da bude iz početka. Znači, kad počnemo da radimo, od prve čitajuće probe pa do kraja, sve mora da se radi jako dobro, jako zdušno. Da ne dozvole sebi da se zapuste. Ni svoj glas, ni svoj stas. Da, da. Znači, moraju da budu u dobroj psihičkoj i fizičkoj kondiciji da bi mogli da rade. Jer nikad se ne zna. Možda dobijete neku ulogu koju ste želili godinama, eto baš sada. A vi se ne osjećate sposobni da to radite. Da, da, da. Znači, spremni uvek maksimalna kondicija. Da, da, da. Naravno. Treba. Ali postoji nešto što biste uradili drugačije možda kada biste mogli da vratite vreme unazad? Pa sigurno bih... Misleći na karijeru. Sigurno bih bar pokušala da upišem akademiju. Uh-huh. A sve drugo mislim da bih... Ali zbog čega mislite, je li vam to nekako nedostaje? Ne, to je, ili je samo vaš subjektivni osjećaj? Moj psihološki... Uh-huh. Mislim, uh-huh. To sam ja od toga napravila problem. Mislim da ljudi treba da budu školovani za svoj posao. I to treba da nam bude poruka za sve mlade. Mm-hmm. Znači, učite. Učite od starijih kolega, školujte se za ono što hoćete da radite i poštujte svoj posao. Da. To... Ulagati u znanje tako je. Uvek je bilo i bit će najvažnije. Tako je. Ja mislim da je to jako važno. Apsolutno. I da kažemo ovako na kraju, šta vi mislite, da li kad je gluma u pitanju, vi birate glumu ili ona bira vas? Pa ne znam kako, vrlo je filozofski pitanje. Kako da vam kažem, to je obostrano. To je obostrano. Ja sam se inficirala pozorištem prvi put kad sam stala na scenu u Ateljeu mladih. Angažovali su me u jednoj predstavi gde se trebalo pevati, a ja sam u to vreme pevala u horu i samo sam imala sluha i trebalo im je tri devojke koje će pevati. Međutim, kad sam ja osetila tu čaroliju scene, prave scene, svetla, u horu je to drugačije. Vi ste tamo sa određenom grupom na sceni, mm-hmm. ispred vas je neki mm-hmm. dirigent, a ovde ipak treba nešto i da kažete i da otpevate i da čekate svoj red, da pamtite šlagvort, pa da vas neko našminka, pa da obučete neki kostim. Sve je to čarolija. I onda kad se još upali svetlo, pa ta publika koja sedi, pa sva ta energija koju vi predate njima, a oni vam stostruko vrate. E, taj fini fluid koji cirkuliše između vas, sa scene i publike i sale, to je nešto zaista čarobno za mene. Jeste, verujem. Hvala vam najlepše na ovoj lepi priči što ste podelili sa nama, delić vašeg bogatog iskustva i emocije. Ponovit ću samo još jednom, dakle, premijera Koraline bit će 8. maja. Otvaranje je Novosadskih pozorišnih igara u 19 časova Pozorište mladih. Pozivamo vas, izvolite, dođite. Čuli ste, dragi gledaci. Vera, najlepše hvala još jednom na razgovor i odvojenom vremenu. Vama izuzetno hvala na pozivu.